Vakcinacija se u Srbiji sprovodi prema kalendaru imunizacije u skladu sa pravilnikom o imunizaciji i načinu zaštite lekovima. Prema ovom pravilniku kombinovana petovalentna vakcina Pentaksin primenjuje se od 1.1.2015. godine za decu rođenu posle 1.11.2014. godine, kao i za decu koja su rođena pre tog datuma, a čija je vakcinacija privremeno odložena ili nije započeta pravovremeno iz medicinskih razloga. Dobavljač navedene vakcine, koji je izabran u redovnoj proceduri javne nabavke prošle godine, francuska kompanija Sanofi, a koji je bio u obavezi da dostavi ugovorene količine u napred utvrđenim rokovima, usled tehničkih problema u proizvodnji nije ispunio svoj deo obaveze početkom godine. Ministarstvo zdravlja je preduzelo sve da se obezbede dodatne količine navedene vakcine i kratkotrajni nedostatak Pentaksin vakcine u domovima zdravlja ni u jednom trenutku nije ugrozio vakcinaciju dece. U okolnostima u kojima vakcina Pentaksin trenutno nije dostupna u svim domovima zdravlja u kojima se obavlja vakcinacija dece, kratkotrajno odlaganje vakcinacije Pentaksin ne predstavlja rizik za zdravlje deteta. O uspostavljanju kontinuirane snabdevenosti kombinovanom petovalentnom vakcinom u domovima zdravlja, koja se uskoro očekuje, roditelji treba da se informišu kod izabranog pedijatra. Prema najavama iz kompanije Sanofi, isporuka 66.000 jedinica Pentaksin vakcine krenula je za Srbiju i očekujemo da bude distribuirana domovima zdravlja početkom marta. Podsećamo da je Institut za virusologiju, vakcine i serume Torlak u mogućnosti da obezbedi dovoljne količine vakcina iz svog proizvodnog programa kako bi se nesmetano nastavila imunizacija stanovništva, kao što je i tokom 2014. godine, kada je odgovornim poslovanjem u koordinaciji sa Ministarstvom zdravlja obezbedio vakcinaciju dece usled nedostatka petovalentne vakcine. Kod dece kod koje je imunizacija započeta kombinovanim petovalentnim vakcinama Pentaksin, a pre početka primene pravilnika 1.1.2015. godine, vakcinaciju treba nastaviti pojedinačnim vakcinama koje su se i do sada koristile u domovima zdravlja. Trovalentna DTP vakcina protiv difterije, tetanusa i celoćelijska vakcina protiv velikog kašlja, OPV, oralna polio vakcina i HIB, vakcina protiv oboljenja izazvanih bakterijom Haemophilus influenzae tip B. Sve vakcine u domovima zdravlja su, kao i ranijih godina, bezbedan način za zaštitu zdravlja dece i obezbeđuju visok nivo zaštite od zaraznih bolesti. Vakcine se u zdravstvenim ustanovama nabavljaju centralizovanim putem i kontroliše ih i registruje Agencija za lekove i medicinska sredstva Srbije.